Hej, prijatelji, dobrodošli nazad u Minecraft, u Longplay. Ja sam u prošli epizodi napravio ovaj TNT blok, upalio sam ga, uspio sam da ga upalim, napravio sam nešto malo sa redstonom, ja uspio mi da ga upalim, ali ništa mi nije vredilo, znači sasvim nešto malo, uopšte ja sam mislio da će se ovo brdo da ide u PM, ali nažalost nije tako ljudi, mi moramo da kopamo ovdje. Ja kopat ćemo malo ovo, čekat ćemo neki zombi da dolazi, creeper odlično dolazi, super tip mi baš potreban. Ali ne tako brate, ja ovo moram opet onda se da zakopam, zatvorim ove rupe. Pošto ne valja, tako. I ajmo da kopam, ali ne vidu se ljudi, ne mogu ni ja cijelo vrijeme da se okrenem, ja ono volim, hoću da, mislim volim ono, moram da kopam ovdje. Tako ja se radim da ništa neće me napada. Znači morat ću da kopamo, a šta će? Imamo tamo zlato, mi možemo od zlata napravimo puno boljih alat. Samo što on ne drži dugo, drži možda 25 bloka i to je to. A morat ću ovdje malo da kopamo, a jedan par da kopamo, tako i onda poslije zapišite sljedeće slovo i je pri kraju smo skoro, pri kraju smo skoro. Ima još malo nešto. I tako. Ovo će biti mnogo zanimljivo od ljudi. Ovo kopanje. A možda ćemo naći nešto više unutra kad budemo bili. Sada ja moram tamo malo nešto zabeležim, tako da ne kopam pre daleko unutra. Ali teorija nema veze. Morat ću, znači, ja odakle da nabavim ljudi. Toliko baruta, znači ne mogu da ubijem ja toliko creepera, ovo će biti mnogo zajeban projekat. Šta sam ja sebi ovdje sam uradio, ja ne znam. Ja sam ja budala, šta mi je, sam ja lud, poludeo, kuj mi džavo. Da tako neku ideju imam. Bože, bože, bože. Da ja iskopam ovo cijelo brdo. Svašta. Ljudi, šta da radim? Čuti, kopaj dalje. Ništa, malo ćemo skupiti barem kamena i trebat će nam i on, pošto mi imamo velike stvari u planu. Najbolje je od zgore da kucaš u dole, ali uspjet ću mi to nekako, ja se nadam. Dalje nisam saznao kako mogu da napravim ovaj mapu, ovaj nije mapu nego da invitujem prijatelju u ovu igru. Morat ću nekako da vidim, a verovatno ste vi to već pisali u prethodnim klipovima. A ništa, morat ću ovdje da stavim malo baklice, ali da vi vidite, mislim ovo je mnogo interesantno kad se kopa 3 dana ovdje. Ja bih rekao, morat ćemo da kopamo ljudi, ovo nikad se nije vidjelo u Minecraftu, tako da ja sam baš to pratio i gledao da li ima neko dvorac u brdu, znači koji se satopi ili utopi se eto sa brdom. I toga još nisam vidio. E, pazite, ovo šta imam ovdje. A, voda. Ok, mi posle to moramo sedje izravnjamo. I ovdje moramo isto dalje, tu će nam, znači do ovdje moramo ovako, ovdje, to, znači do ovdje, onda idemo samo ovdje pravo, ovako, i to ćemo sada iskopati sve, znači do tamo, dole, pa gdje stignemo. Da vidimo, možda ćemo nešto i naći, nešto slatko, neki dijamant. Bili smo onda u pećini, ali baš ništa nismo našli, ne mogu da verujem. I ovo će mi biti zadnji par za ovu sesiju, pošto ono, primjećujem opet ono umor i to me uhvatio. Da ne sjebem opet sklipa i onda moram da brišem i to, znači uvijek kad novati ovako umor, ja prestajem da igram. Pošto ja nekad ne znam šta je kraj. I pošto ja ne spavam dobro, ono, imam problema sa zaspanjem. I tako, znači ja igram od 3 sata, ustajem ponekad i igram do 6-7 sati pa na posao i ništa ne spavam. I onda eto tako 4-5, ponekad do 6, ponekad do 10 uveče, pa ako treba ono roba da se napravi, onda duže se radi.
I onako opet eto malo se zebam, ode na netu. Žena nešto kuva tamo. I opet tako. Ovaj kramp ćemo iskoristiti još i to je to. Onda kada vidimo, e pa ajde da ajde da uništimo još ovaj jedan kramp i stvarno da počnemo tamo da završimo onaj džavo tamo. Da uzmemo da završimo one stepenice, barem nešto da završimo. Ja sam počeo 3 projekata, nisam završio ni jedan. I tako ove stepenice danas ili pa ne znam da li ćemo danas to uspjeti, ali sutra verovatno sigurno treba biti. I zato nam je onako treba dosta kamena. Ja bih to volio sve da napravim. To možemo napraviti u kreativ modu, ljudi, ali nije ni to to da ti igraš sada u kreativ modu. Znači, možda bi ja trebao da igram u kreativ modu. Pošto niti adventure, mislim, jest adventure. Ali je ono malo čudan adventure. Da li ja mogu sa kreativ moda da stvaram neku mapu za ovih za servera? Ja bih mislio da može, jao ne tu, beži gore. Ja mislim da to može, ali opet nije zanimljivo sa kreativ moda to da se napravi sve. Mislim šta znam, ali meni ne bi bilo zanimljivo, pošto sve imam, ne moram da kopam i to. Ne bi bilo zanimljivo, čisto onako bez veze. A i pošto tamo nema creepera, nema ništa, ono kreativ mod ti samo eto da pokazuješ i ne bi tamo mogli ništa uradim, ja mislim. To bi bilo sasvim bez veze, ne bi došli ni creeper ni ništa, ja mislim da u kreativ modu ne dolazu creeperi. A dobro, hajde na veze, ostavimo ćemo creeperi sada na miru, pošto sad će oni da dođu, samo što nisu. Tako da mi ovaj deo znači uništimo i poslije da teramo dalje, ljudi. Mnogo zajebno će biti ovaj projekat. Samo da sam našao barem neki dijamant pa da to brže ide, ali ja bio sam i u rudniku, ali ićemo poslije opet u neki drugi rudnik da vidimo, da napravimo malo alata i da idemo u neki drugi rudnik. Mora negdje biti taj dijamant, majku mu. Njegovu. Ovo je redstone, vada neće niko da ga ukrade, nemojte da ovaj, obraćate pažnju za redstone. Mnogo lijep kamen, ali redstone blok, ali mnogo teško da se napravi, pošto treba 9 ovih redstone. Mogli bi da napravim, ja mislim, 5 komada. 5 ili tako, ne više. Ovo mnogo dobro, brzo ide sa lopatom, stvarno brzo, ali ovaj kamen uopšte ne ide brzo, ono baš se mučiš. Aj, oj, stigli prijatelji. Okej, ja bih rekao sada da idemo mi da postavljamo one stepeni, ova je krov na stepenicama. Da barem to završimo i ovdje morat ću isto da zakopam to, da zatvorim se lijepo i imam i ovdje ovaj kamen, je li to to? Nije to, je ovaj pesak samo. Ima neki kamen, dobijemo, da li je, šta dobijemo, ne zaboravio sam, nešto dobijemo uglavnom. Nešto veoma, pa lijepo. Okej, hajdemo da završimo ove stepenice, da završimo već jednom. Poslije nam treba ovaj cigla. I cigle, da, za to nam treba cigle, da, ili? Pa da, jel od toga mi pravimo, kako se zove, beš, zabravio sam. To ima tamo pored peska, negdje u vodi, to možda se nabavi. Ništa, idet ćemo prvo mi ovako. Aj, ne tako jebote. Sad sam pobrkao ili nisam, hajde, ovdje još jedan. Ovdje još jedan.
Još jedan. Samo jedan. Miš mi je mnogo senzibilitan, pošto ne da skačeš dole. Pošto samo pipnem točak i ono se već nešto dešava. Ja malo koću, pošto moram da pravim partove. A to će biti zadnji part za danas, tako da... Treba da se napravi malo pauza u Minecraftu, poludiš. A ja mislim da ćemo to danas da završimo, tako da ostavimo to, da ne ostavimo za sutra, nego danas to završimo i posle ja ću morati to napravim kat, znači morat ću da iskopam ono brdo, jer to bi trajalo, verujte mi, ja mislim jedno, pa, jedno, pa, jedno, pa, pa jedno sigurno 50 parta, znači sigurno. I onda sam ja pogrešio nešto. Opet sam zasrao. Eto. Hajmo sada tamo da vidimo šta smo uradili. Znači u suštini će to tako izgledati. Znači dvorac se uči tako brdo i veoma dobro to ima da izgleda, ja mislim. Vidjet ćemo. Ako nam se ne sviđa, popunit ćemo opet ovo brdo. Ja, mnogo sam velika budala što sam počeo brdo tamo, ali eto, pošto sam sad već stvarno toliko daleko stigao i pasteo, znači ovo brdo došlo, znači vidite dok je došlo, znači ovo išlo tamo krivo dole i baš dode bil, znači ja sam 20-tinu uspeo i sada da napravit ću to dalje, nastavit ću jednostavno i gotovo. Neću to napraviti klipu, nego napravit ću off screen. Tako da ne traje baš ono toliko dugo da ne pravim bez veze neke klipove gdje samo kopam tamo. Mada to isto, pa ajde, to je ustao sve, ali to bi bilo dosadno, ja mislim. Tako da ću to ja oskri napraviti i to će biti onda u redu, tako. Šta je sada? Ok, ovo je pogrešno, ovo ne ide ovdje dole, ovo ide ovdje gore. Ok, barem ovaj kamen još da istrošimo i to je to onda za danas. Tako, sad idemo odavde gore, možemo, a jebote. Pa da, sada samo nastavim, to je dobro. Volim kad ide nešto po planu. Da vidimo. Znači ovaj dole smo rekli da nam ne treba. Tako da moramo još jednom, hajde da uništimo da bolje vidim šta se dešava. Okej. Ste stigli, a? Ej, prijatelji. Stigli nam prijatelji. Kako mi ukrade blok, pazite njega. Evo te, ne mogu. A dobro, ja to tek sada provalim, ljudi. Oni isto nama uzimaju blokove. Znači, kradu, pazite, ovo prvi put, ovaj, sad tek kada sam provalio. Svašta. Barem da nam donesu neki blok. Ovaj... Znate šta, možemo još napraviti za ono brdo, nekako da dovedemo kripere koje će nam eksplodirati tamo. Ali kako je to da izvršim, kako je da pravim kripersku farmu, da može to uopšte, ne bih ja da rekao da to može. Jedino da ih zatvorimo neku zamku, znači tamo da napravim neku zamku, oni upadaju, mi izlazimo na brzaka, ali ne može mi, oni eksplodiraju pre nego što će mi izlaziti. I pitanje je da li će to da pojača taj tu eksploziju ako su sada 10 kripera za redom tu. Sad ja ne bih ni rekao da bi to pojačalo eksploziju. Mislim... Ne znam, ali ne bih rekao. Svako vi nešto znate, slovno recite.
E, to majstore, tako da sam opet uvatio red ovde. Pazite njega, gotov sam. Neću. Neću da izgubim sve posle, moram opet da se vratim, pošto ja ni ne gledam nešto da napravim neki survival. Posle kad nađemo dijamanta, ljudi, možemo survival. Hoću da gradimo ovo sad, da napravimo, da se završi više. Predugo se ovo dugovlači, dugo kolači, kolači na duglovači. Tako da, morat ćemo to danas završimo, šta vam Bog daje. Mi ćemo to uzeti. Okej. Super. Problem je bio da sam se ja na početku zajebao, ja sam pravio posle, digao sam to ovaj 5 blokova, a problem je bio da je to previše nisko bilo. I ovde sam opet nešto zasrao. Problem je bilo da je to previše nisko bilo i posle ja nisam uvatio znači sa reda nego preko reda i jednom sredinu sam stavio dva bloka pa posle gore sam počeo ponak tako da sam se zajebao da nisam više znao gde mi je dupe, gde mi je oči, gde mi je gore, gde mi je dole. I, ali sad sam uvatio lepo red, sad znam kako ide. Ovo je malo komplikovana ovaj konstrukcija, ljudi, nije baš tako lako. Prvi put kad nešto napraviš, ono nije baš najlako, ono nije baš najlakšije. Ipak moraš da se skontaš šta i kako i zapišite sljedeće slovo E. E kao eto, dobili ste drugo slovo. Sljedeće. I nije više znači dugo još malo nešto, verovatno vi već znate šta je ovom rečenicu, ali znači ne možete još pisati, znači to tek na kraju kad ja kažem, kad vi čujete sad je gotovo, nema više ovih slova, tako vi onda kad pišete komentar i ko najpre ubaci komentar, pošto to je dobro, jel uvek se vidi prvi komentar i taj će dobiti onak igru. Ne, šta radiš? Ok, stavit ću ja ovde malo baklja ako imam, da vi vidite šta se dešava. Ali ipak, završit ću ja ovo sada, da se ne dugovlači, završit ću još ovaj deo, pa koliko traje part, neka traje. I tako. Tako da smo barem stepenice ove završili. Mada nismo, jel, to će biti verovatno nastavak kineski zid. Samo još nemam, ne znam kako ću da ga nastavim. Verovatno nekako možemo da ga napravimo, ali bit će veoma teško, ljudi, veoma, veoma teško. Ha, joj, zašto ovdje mi je ostalo sada dva rejda, ne mogu da verujem. Nije valjda. Ovdje sam zasrao, shit. Hajmo gore, pa joj, ja, kad ja moram neko sranje da uradim. Hajde na brzaka da vidimo šta sam ja ovdje uradio. Pardon. Negde imam dva reda. Okej, ovdje ništa ne izgleda na to, ali zašto onaj dole se mi tako glupo i zašto li mi jasno? Nešto ne valja ovdje. Znam, jednostavno mogu da pokidam ovo, ali nije to to. Ovdje će biti jedan deo niži. U stvari neće, pošto ja pa da. Ja sam napravio meni prečicu da mogu to da postavim lakše, zato je tako sad ispalo. Znači ništa, ne brini. Sve u redu. E, sad je opet dobro, super. Tako to treba da izgleda. Ja samo da poklopim ovo. I ne to. Ponekad ono će da izbaci dva kamena. Ne znam zašto. Ovdje ćemo staviti još po dva. Ja bih tu najrađe svude stavio ovaj cigla, ali ljudi, ljudi, ljudi. Aj, joj, pa zašto tako glupo izbacaš? Pazite ovo. A, da,
Pa zaspi mi prst, ono ne mogu da ga kontroliš mi je, znate kako je kada zaspi nešto. Da li prst, da li noga, pa... E, sad je u redu. Okej, okay, ja mislim da je to sa stepenicama, onda ćemo ostaviti malo otvoreno. I onda ćemo dati mi neki nastavak da napravim, ali još nisam siguran kako ću, morat ću da testiram, morat ću sad da testiram ovdje, napravim malo nastavak neki, da vidim kako će to ispasti. A ipak, jao, nema više krampa, super, hajmo da idemo da vidimo da li imamo krampa tu tamo, tu tamo. Tu tamo često da li imamo neki krampić. Ako imamo, uzet ćemo ga, naravno. Krampa nemamo, krampa nemamo. A ništa, imam štapiće. Štapići, štapiće, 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 štapić ovaj. Imam, super. Ajde, kraftujem i ovdje. Aj joj, šta ja radim. 20 komada mislim da je sasvim dovoljno, imam 36 ovaj željeza. Ja samo ja da vidim kako će izgledati ovaj nastavak od ovoga, od ovih stepenika i posle da vidimo kako ćemo napraviti kineski zid. Mada da bi ja prvo teo da stvarno rušim ovaj zid i to ću napraviti vjerojatno off screen ljudi, tako da vi nećete da gledate kako ja ovo rušim i posle da mi počnemo sa našim dvorcem i veoma lepo ima da izgleda ako uspijem to da uradim. Tako da ja se nadam. Ako ne budem nešto uspio, ali mislim da ću da uspijem, ono nije baš nešto teško, eto, jedino što će ponekad trajati, ono stvarno dugo i šta ćeš. Kad se mora, onda se mora. Ja, ljudi, ne mogu da verujem kako mi je zaspala ruka. Okej, hajmo ovo da zatvorimo. Ovo nam ne treba ovdje. Hajmo jedan u gore da kopamo, ovaj da gradimo. Okej, sad ću ja da padnem. Zato što ne držim shift. Sada vidimo nešto ovdje, ovdje ćemo to zatvoriti, ovdje ćemo staviti, ovdje ćemo staviti, ovdje ćemo gore. Okej. I to je to, ja mislim da su stepnice ono gotove i mislim da će dobro izgledati na kraju, samo još eto da ubacimo vodu. I to je to, ne, moramo još da stavimo staklo, ajoj, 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 ajoj. Ništa, a ovako nam ide to do tamo. I ovdje će se onak nastavljati, ovdje će proći kineski zid pored naše, pored ovog dvorca i verovatno će se sastavljati to neko, nekako, ne znam ja, imam nešto u planu, ali malo to teže da se objasni, kasnije, onda ćete da vidite kad je gotovo. Ja mislim da će to izgledati stvarno ono izuzetno i ja sam zahvalan za svaku vašu podršku, ja mislim da sam vam slovo dao, ja mislim jesam. Tako ljudi, hvala da ste bili tu, slušamo, mamučku djecu, vidimo se i čao! Dobre stepenice.